Ćao. Evo danas malo drugačiji video. Rešeno pokažemo deo našeg života u šumi. Danas smo konkretno krenuli da beremo nešto od lekovitih bilja, to što raste u našem dvorištu tu blizu nas, a koje koristimo za naše proizvode. Eno jamika tamo napred, koliko vidite, vidjet ćete kad priđemo bliže, jer bez nje ništa. Tu su nam korpe u koje beremo. Kabi. Da. Idemo sada vidimo šta ima, pa ćemo da vam snimamo šta beremo. Evo, stigli smo do naše kampa. Ovo je jamika. Ajde, malo ćemo i da vam pokažemo kamp kad smo već tu. Dok vidite, tamo je pogled. Levo su kuhinja, trpezare i kupatile. Ovdje skupljamo kišnicu za tehničke potrebe. Čega bi da si pamike vode. Ovo nam je ognjište za vatru. Borići koje smo mi posadili. I još ćemo da sadimo. Da se već porasti malo. Ovo je trpezarija. Pod krovom, tako da gosti kada su u kampu, ako je kiša, ne moraju da sede u šatorima. Ovdje je mini kuhinja. Imamo sudoperu. Šporet. Imamo struju za punjenje telefona. Ovdje su nam dva kupatila. Na kupatilo. Ovo se izgleda iz ovog ugla. Imamo viđoške za pečenje kobasice. Veliki sto, možda 10 ljudi da sedne sigurno. Ovdje ćemo sad prvi da beremo. Počet ćemo sa glogom. Inače većinu biljaka i beremo kod nas negde sa naših placa. Glog, imamo ga u kampu koliko hoćemo. Ovdje je prva platforma. Se zove lisica. Sve platforme smo nazvali po životinjama koje ih ima na našem bregu. I sa nje je prelep pogled tamo na Gudarički vrh, najviši vrh Vojvodine. Imamo ukupno 4 platforme za šatore i to je maksimalan broj ljudi koji mogu da primimo u kampu, tako da nikad nema gužve. Nema alkohola, nema muzike, samo priroda. Još jedna klupica sa stolom. Sljedeća platforma, ovo se zove Srna. Nju svi viraju jer je najlepši pogled sa nje. Ne vidi se baš na kameri, uživo se bolje vidi. Tamo u daljini u prevoju se vidi Carku, vrh u Rumuni preko 2000 metara na koji često idemo. I su ova brda tamo, ovo što se plavi u daljini, to je sve Rumunija. Ovo je platforma Vuk, a ova ispod hrasta, ovdje je platforma Divlja svinja. Do WC-a da vidite. WC je poljski, ali čist, uredan, nema neprijatnih mirisa. Sad, pošto nema gosti, malo su se puhovi igrali, razvukli papir, ali nema veze. To je sve lepo uredno čisto, imate sredstvo za dezinfekciju daske uvek. Vidite pogled s ove dve platforme. Gabi, što prvo bereš? Nešto ćemo vlog da beremo prvo. Šta? Vlog. Vlog vloga. Ovo je stari hrast koji polako počeo da se suši. Ali je spremio sebi naslednik. Kog ćemo da ostavimo tu. Ovo je platforma Divlja svinje. Pogled sa nje. Inače, s ove livade tu dole gdje je Gabi, tu beramo i majčinu dušicu, hajdučku travu,
Zašto? I idemo sad tamo na platformu Vuk da vidite. Ovdje imamo još jedan hrast koji niče, njega smo ostavili da ga ne pokosimo. I ovo je platforma Vuk. Sa nje je najlepši pogled ujutru na izlazak sunca. I sa nje se vidi u daljini Gudurički vrh. Tamo su Rumunska brda. A tamo u daljini, malo izmagac pa se ne vidi ovako, u prevoju vidi se Palanka. S leve strane je Rumunska obala Dunava, sa desne naša. To vam je ukratko naš mali kamp. Sad imamo da vidimo šta je Gabi smisla prvo da beremo. Evo ovdje imamo jelkice i njih smo posadili sigurno 10 komada u kampu. Ano, Amika se zanela kopa. Amika, šta radiš tu? Njoj je još uvijek toplo pa traži hladovinu. Iako voli da kopa. To je to. Idemo sad da vidimo šta ćemo da beremo. Ipak ćemo prvo raskupimo žirve, da ne bi nosili glog do kući nazad povratak u auto. Hoćemo da razložimo ovaj hrast. Ovaj hrast na kome sam ja odrastao. Vidite koliki. To je sve jedan hrast. Po njemu su se pentili kad smo bili klinci sa klubom i mi ovako i uživali smo, išli smo skroz do vrha tamo. I sad hoćemo da skupimo žireve i da ga razmnožimo da ostanu potomci za njim. Moramo da biramo, neki su već izbušeni. Išti idem ja da pomognem Gabi da skuplja, pa će onda poslije da snimamo šta smo skupili. Evo za 10 minuta skupili smo sigurno 100 žira. Neko pola uspe, to je bar 50 novih hrasta. I evo ovdje smo pronašli nekoliko, u stvari dosta njih je već krenulo. Krenula je već evo klica da izlazi, tako da će oni vrlo brzo u zemlji da... Da, njih ćemo odmah da sadimo u zemlju. A ove koji nemaju ove klice, njih prvo stavimo u šerpu sa vodom. Oni koji potonu ti su dobri, koji ostanu na vrhu ti ne valjaju, njih izbacimo. A ove koji su dobri stavimo u vlažnu trinu ili nešto onako tek tanak stoji i stavimo u frižder možda mjesec dana. Jer frižder im itera zimu i tu brže proklijaju. Kad proklijaju onda ih samo prebacimo u saksije sa zemljom. Plitko ih zakopamo i oni do proleća izađu napolje, onda na sljedeći jesen već mogu da idu na stalno mjesto u šumu gdje već hoćemo da ih sadimo. Da, evo baš ima dosta tih koji su već krenuli. Vidjet ćemo šta ima još. Idemo da skupimo još malo pa idemo dalje. Vidimo se. Evo smo ponovo kod nas u dvorištu. Tu ne je kuća, ali se ne vidi iza bagrema dok ne opadne lišće. Gabi bere koprivu. Zašto bereš, Gabi? Pa od ove koprive ćemo praviti tinkturu. Prethodno smo brali i sušili smo za čaj. Ali za čajeve stvarno imamo dovoljno sušene koprive. Pa ćemo sad napraviti od ove malo tinkture. Ovo ne beremo negdje uz put, neko prolazi, ovaj naš samo put lični u dvorištu, tako da nema saobraćaja, nema ništa. Sve je čisto. Šta će još, Gabi, da bereš ovdje? E, ovdje ima lepe bokvice. Vidi kako je lepa velika. Nju ćemo isto da uberemo. Ćemo malo da je prosušimo. I onda ću je staviti u ulju da se infuzuje. I od nje onda pravim buter za telo. Ovo je baš lepa velika.
sad pošto je padala kiša i pošto je isprskano dosta od zemlje, ipak moram da je operem, inače je ne bih prala, ali ću je oprati i svakako mora da se, vidite kako je lepa velika, da se prosuši i onda prosušenu stavljam u ulje na 4 do 6 nedelja. Inače iz ovo od koje pravimo sirupe nam raste u dvorištu. Ovo je naša bašta malo zarasla, tamo gore nam je kuća. Evo Gabi tu još bere šta ima. Tamo ispred kuće imamo još stabal zove. Sad ćemo da vam pokažemo iz drona koliko je tu u stvari sve izolovano i duboko u šumi. To videli ste snimak iz drona, gde mi živimo i gde beremo. Ovo sad je naš mali rasadnik jelkica. Ovo su jelkice, a ovo je tisa. To je inače Gabrielina mama, Erika Donala iz Italije, bile su samo po jedna grančica. I onda smo ih posadili u zemlju i kad su se primili, rasadili smo ih i možda će već ove jeseni da idu na svoje stalno mesto u šumi. Evo i kome je najteže. Mamika, si se umorila? Ovo je jedna od retkih prilika kad ona stoji da se snima, pošto obično ne voli da se snima. Evo je naša kućica u šumi. Evo sad vidimo šta je Gabi sljedeće našla. Evo ovdje je krenuo ponovo matičnjak. Ima ga vrlo malo. Sreća pa smo ovo nije u sezoni nabrali dok je bilo dovoljno da imamo za čajeve. Sad ćemo evo i tamo gore, poslije ćemo da naberemo još koji listić. Biće dovoljno da stavim u malo ulja da opet napravimo neki macerat za neku možda kremicu ili labelicu za usta. Vidjet ćemo šta će biti. Neće biti puno ulja, ali eto dovoljno da do proleća imamo malo. A posle toga idemo na borove iglice. Naravno, borići su opet kod nas u dvorištu. Zašto oni Gabi? I njih ćemo isto staviti u ulje da se to infuzuje 4 do 6 nedelja i onda ćemo od njega praviti sapune. Ja imam kod kuće sad već ulje koje se infuzuje i ovih dana se spremam da ga procedim i da od njega napravim sapune, a ovo nam sad treba za novu turu da bismo imali za preko zime. Pomalo ću uzeti od svakog da ga ne bih previše oštetila. Ovi borovi su ovdje ko zna od kad, a mi smo i ovdje posadili još malih novih, da jednog dana naslijede ove velike. E, ovdje ćemo sad probati da izvadimo koren gaveza, da vidimo da li ima. Probat ćemo samo da vidimo, ako nisu dovoljno veliki nećemo ih dirati, ostavit ćemo još godinu ili dvije da raste.
ćemo da vidimo šta tu ima. A, ima. Biće za neku tinkturicu. Pošto smo gaveta dovoljno osušili da imamo za mast koju pravimo. Ovo će sad ići u neku tinkturu. Znači, odmah sveže sad vadimo. Kod kuće ćemo oprati, očistiti i odmah ide u alkohol, odnosno u domaću rakiju. Imamo rakiju od jabuke, našu domaću, i to će biti super. Sad samo malo da se pomučimo dok ga izvadimo, ali okej, tu je. Ima ga. Evo ovdje ćemo sad ove žireve što smo skupili, koji su prokljeli. Njih ćemo odmah da posadimo sad kad smo ići ovdje u šumi. Skoristit ćemo stare balone od vode, da ih ne bi bacali. Uvijek gledamo ako možemo da i nađemo novu namenu. Malo zemlje. Upravo usitnimo što više. Stavimo žir i pokrijemo ga sa još 4-5 cm rastosljete zemlje. I zalijemo ga vodom, što je slučaj u kišnicom, pošto samo tu tehničku vodu imamo ovdje. Inače, ovi baloni su od vode za piće koji moramo da donosimo u šumu, jer ovdje nemamo vode za piće. To je to. Sad ćemo tako i ostale. I čekamo da niknu. Ovo je jedan hrast koga sam vidio kad sam kosio put. Bilo mi je žao da ga pokusim, presadili smo ga. Pre godinu i po dana bio je ovako. Do ovde i ove debljine. Gledajte ga sad. Postavili smo kod nas u dvorište. Da uživa i on i mi. Glog. Ovdje je lep krupan. Šta pravimo od njegove api? Pa, sušili smo jedan deo za čaj, možda ćemo i od ovoga da sušimo, jer zavisi koliko naberemo, a ići će nešto i za tinkturu. A vi, gospođice, šta kažete? Amika se malo smorila. Kaže da smo jako dosadni. Šta kažeš, bebice? A? Si ljuta? Dobre, nećemo da te smaramo više. Stigli smo do šipka najzad. Zašto beremo gabi? Šipak ćemo da sušimo za čaj. Pravit ćemo tinkturu isto od šipka. I stavit ćemo i ulje da se mancerira. Pa ćemo posle dalje da koristimo ulje za neke kremice, balzame za usta i sapun. A dok beremo šipak, osim što se ovako provlačimo kroz bodljikavo žbunje, uživamo i u pogledu. Tako da, nije ovo ni tako loš posao. A tu je
i naš zerko. Kontrola kvaliteta. To je to za danas. Krenuli smo kući, nabili smo što smo htjeli.